Dobar dan. Ovo je emisija Upoznajte nas bolje. Moje ime je Vesna Nestorović. Kad razgovaramo o tome kako i na koji način da se organizacija civilnog društva ili udruženja ili svi oni građani koji se okupe oko jedne teme mogu i dalje udruživati, razgovarati i kako na koji način osmisliti sve njihove programe, kako na koji način kada su oni smislili to malo urediti, a kako biti tu iza i podržavati sve ono što jeste zapravo taj istinski pravi put ka eurointegracijama. Kako i na koji način organizacije civilnog društva uopšte u Beogradu razmišljaju i koji su smerovi bili, a da su doprinili svemu onome što Agencija za evropske integracije i saradnju sa udruženjima radi zadnjih 7 godina, je upravo tema današnje emisije. Svakako da ne možemo da pričamo o svemu onome što je 7 godina bio program, ali ćemo pokušati da kroz finu i laganu priču vas provedemo i da vas pozovemo u sve ono što jesu nove aktivnosti. Za takvu temu, normalno, Goran Šehović sa nama. Dobar dan, Gorane. Dobar dan. Pozdravljam gledaoce studija i organizovane građane. I organizovane. I formalno i neformalno. Nadam se da ćemo se i neformalno ubrzo, veoma brzo sresti na ulici, jer ja sam upravo uputila jedan poziv organizacijama civilnog društva. Radit ću jednu javnu i otvorenu emisiju, snimat ću je na ulici, a ona je bitna kao podrška svemu onome što se dešava danas s medijima. Nisam baš sigurna da li ćete svi kao roditelji, članovi, porodica, gde postoje osobe sa invaliditetom, oni koji vode ovakve organizacije, moći da slušate ovome na nekom drugom kanalu, ako ne budete mogli da pratite Studio B i emisiju Upoznajte nas bolje. Mislim da ćemo kroz druge emisije vas pozvati i zvanično dati i datum i mesto i lokaciju gde će biti javno snimanje emisije Upoznajte nas bolje, gde ćemo vas upoznati bolje sa zakonom ili ti nacrtom zakona i sa onim što će se upravo desiti, eto, kao što je rekao naš direktor Aleksandar Timofejev, ko će to da ubio Studio B. Ali da se mi vratimo na ono što građansko društvo, kada se okupi u udruženja, i taj dan će isto pokazati svoju snagu, a nadam se da ćete i vi doći i da ćete nas podržati u našem nastojanju da kao gradska televizija ostanemo i pokazujemo ono najbolje i da prikazujemo problematiku i da je zajedno rešavamo. Dakle, kada se vratimo malo gore u 7 ovih godina iza, mnogo priče i mnogo rada je bilo. Mnogo različitih, ja to ne mogu da nazovem sastanaka, ne mogu da nazovem tako, jer mi smo imali prilike da kao predstavnici organizacije, kao i medije, učestvujemo u nekim prijateljskim pričama, a koje su bile stvaranje kriterijuma za određeni rad određenih sektora, određenih nivoa onoga što jesu čak i vaše aktivnosti. Šta biste vi, kada biste ukratko rekli za ovih 7 godina, rekli o upravo agenciji u kojoj vi sada jeste na čelu i vodite tu priču? Pa, možda je u ovom momentu za građane interesantnija ova tema koju ste pokrenuli. Znači, naša agencija u radu ima dve komponente. Jedna je komponenta saradnja sa udruženjima građana, a druga je evropske integracije. Po pitanju udruženja, znači, pratimo rad, sarađujemo, imamo stalne kontakte i partnerstvo sa udruženjima iz svih oblasti, iz svih resora, ne samo mi kao agencija, nego i grad Beograd kroz resorne sekretarijate. Da li su to naši kontakti sa udruženjima putem vesti, mailing liste, otvorenih vrata gde se sastajemo ili na mnogim zajedničkim projektima i partnerstvima koje smo imali. I ono što zovemo sastanci. Tako je, sastanci gde razmenjujemo mišljenje, sve u svrhu da unapredimo rad udruženja. To je naša ciljna grupa, naše agencije su udruženja. A udruženje opet imaju svoju ciljnu grupu i mislimo da u tako jednoj saradnji možemo da unapredimo uopšte grad Beograd u svim tim mogućim oblastima. Nemoguće je, nigde u svetu nije ostvaren napredak kada nisu uključene organizacije civilnog društva, odnosno udruženja građana sa svojim idejama, predlozima i slično. Tako da je to nemoguće uraditi u Beogradu. Odnosno, baš kad su krizni momenti kada nije lako izvršiti neki napredak, mislim da je tada mnogo važno uključiti civilni sektor, važnije nego ikad. Zato u kontekstu tom ćemo imati ovaj sajam koji ste možda vi već malo i najavili, organizacija civilnog društva. Ali sam htjela malo kasnije da pričamo o sajam. Tako da ćemo tu imati priliku da baš onako u 2 dana razmenimo ideje i projekte. Poenta je sledeća. Udruženje je to koje inicira predlog, ideju, program naše da podržimo na ovaj ili na onaj način i da se uključimo, da zajednički uradimo. Dobro. Pričat ćemo svakako o sajmu, to je veliki segment onoga
što i čini vaš rad, da i organizacije civilnog društva ili udruženja stvarno čekaju onako sa radošću uvek. I to je jedan nov moment u radu i nekih, joj, bojim se i da kažem, tradicionalnih organizacija, tako su sami sebe nazvali, ali da kažemo udruženja i organizacija koje posluju mnogo više godina nego neke nove organizacije, i da nekako skroz novim organizacijama budemo mi kao nosioci tih priča dugo godina, upravo partneri i negde ta već reč pružaoci usluga, ruke, prijateljstvo i šta znam je malo nekako postala fraza, ali da mi upravo budemo onako partneri i da jednako učestvujemo u svemu. Moram na početku, Gorane, moram na početku, jer sve što pričamo onako izaziva tenziju, zato što sada već pored malih ekrana sede oni koji očekuju, pa da ne čekaju skroz kraj emisije. Ajdemo na početku. Bio je konkurs ove godine, ja sam ga ovdje najavljivala dva puta i molila da organizacije civilnog društva dobro pročitaju. Organizacije, a isto smo najavljivali sve edukacije koje je agencija radila u smislu osnaživanja organizacija civilnog društva, u smislu podrške udruženjima, ne samo da to što su u seminarima dobijali obuku za pisanje i upravljanje projektima, čak su i kasnije mogli da prave i svoje koalicije i da razmišljaju na različite teme, da se uključuju svi i upravo su odatle proizišle neke ideje. E, sada, bio je taj konkurs, ja sam isto pozivala ovde ljude, molila da se uključe. Još uvek nema zvaničnih rezultata, ali verujem da se neće ni komisija i vaš stručni tim, jer kad sam otišla po materijal pre neki dan, upravo sam vas zamolila da izađete sa tog sastanka da se malo dogovorimo oko današnjeg gostovanja. A šta ste odlučili? Znamo li barem broj? Znali se barem nešto malo? Evo, znam da kršim sva pravila, ali moram. Dobro, vi mislite na konkurs, javni konkurs agencije za udruženja. Nije to jedini konkurs u gradu. Ali ovaj zadnji? Jeste, ovaj naš agencijski 110 projekata se javilo, odnosno predloga projekata. Jeste, to je, pošto smo imali ideju da svako udruženje aplicira s jednim programom, od tih 110 projekata komisija je odabrala 17. Nismo imali puno sredstava, ali mislimo da će to biti inicijalno dobra podrška za udruženja, gde će imati mogućnost da u partnerstvu sa našom agencijom u realizaciji projekta još eventualno pokušaju da nekim drugim fondovima malo finansijski osnaže svoju ideju i planiramo da ovaj put se maksimalno uključimo više nego ranije u afirmaciju tih projekata, jedan po jedan projekat, da učestvujemo, da pratimo realizaciju, da i medijski podržimo. A mi smo se odmah uključili. Jeste, i pružili ruku i rekli Studio B uz vas i emisiju Pozitivnost bolje će pratiti svih 17 projekata. Samo sad, Studio B baš izrazito kao televizija prati i rad i određeni sekretarijate, pogotovo apostrofira to partnerstvo s udruženjima. Znači, baš kad god smo imali neku ideju, predlog, program, da afirmišemo, da najavimo, Studio B uvijek izašao u susret i to vrlo brzo, ekspeditivno, baš samo reči hvale. I pogotovo vaša emisija je gledana među udruženjima građana, ne samo udruženjima koje se bave unapređenjem položaja osoba sa invaliditetom, nego uopšte civilnog sektora. Baš ste gledani. Hvala. Imate taj termin. Ja sam se trudila od prvog dana da počneš od mojih kolega bez kojih ovakva emisija ne bi mogla da postoji. Dakle, ovdje iza kamere je sada žena. Ovdje su moji prijatelji i svi su, počneš od režije, od montaže, od onog momenta kada donesemo materijale, nekada sama, znate, ne može, malo je, mnogo stvari imamo da snimamo na terenu, pa nekad ja sama snimam, pa to nije u redu, pa se u montaži radi. Dakle, ceo jedan tim od prvog dana mi je bio cilj da prvo moja invalidnost nestane kao jedan zid između onog, jel, to je slepa žena, šta ćemo sad, pa do onoga da smo mi sada tu reč inkluzija nekako odavno, ona jeste tu u zakonu, ali to inkluzivno društvo prevazišli. Mislim da je Studio B, ako uđete u zgradu, počeš od same zgrade, što je jako bitno za jednu gradsku televiziju, dakle, o tome govorimo, pristupačan. Vi ovde u zgradu ulazite tako što je pristupačno za ljude koji su korisnici kolica. Pogledajte kako su nam liftovi urađeni. Imamo zvučno sve ono što se tiče. Ja sam nekad sama u liftu, ali vrlo dobro mi i jasno kaže na kom spratu silazim. I sve ono što bi bilo ništa, šta ako imamo fizičko opremljeno, ako vi nemate ljude koji vas razumeju. E, to je inkluzija i zato smo se izborili i da ovde ne budu samo organizacije osoba sa invaliditetom, već da se kroz to partnerstvo postigne ono što i ja ovde osjećam, a to je ljubav i veliko razumevanje za svaku bitku, temu za koju smo se izborili. Ja verujem da ovih 17 projekata onako propratit ćemo i da su to velike bitke i da će biti dobijene i da ćemo sve to predstavljati. A sada bih ja
išla. Mi dok razgovaramo o svemu ovome ide set fotografija od različitih dešavanja, ali ja bih ušla u ono što nekako, prošle godine smo imali mali stres jer u momentu kada je se dešavala završnica taj dan, a govorimo o sajmu organizacije civilnog društva, desio se nažalost i požar u bioskopu Kozara na tom trgu i svi smo bili onako nekako, nismo znali sad na koju stranu šta da radimo, ali prethodno dva dana govorimo o samom tom sadržaju. Kada ste pokrenuli ideju uopšte, šta je bila vaša opet ta motivacija, ali šta je to što su organizacije želele? Da li mislite da ste na tom putu uspeli ili je sajam sam po sebi od prve ideje do danas sa temama otišao mnogo dalje? Pa vidite, ako ovo sad što pripremamo, to će biti 30. i 31. maja, to je peti sajam organizacije civilnog društva. Zadnjih nekoliko godina trudimo se da sajam organizujemo na mestu koje je pristupačan, da baš mu građani priđu da proprate šta to udruženja rade u njihovo ime i za njih. I ta nam se ideja jako svidela. Bez obzira što postoji mogućnost variranja vremenskih prilika i slično, gledamo da, gledamo da u ta dva dana se predstavi što može više organizacija. Znači, predstavljanje je potpuno besplatno za organizacije. Mi smo već poslali sad poziv putem naše mailing liste koja ima oko 2000 članova i putem vesti na sajtu našem i na sajtu grada. Gledamo da neki rok bude do, na primjer, 8. aprila, ali imamo mi mogućnost, treba da pripremimo i ove brošure gde će se organizacije predstaviti, da brendiramo štandove, da pripremimo teme koje će paralelno sa dešavanjima na samom sajmu biti u sali 9 i 10 Skupštine grada. Tu pokrećemo jako bitne teme, naravno na predlog organizacije civilnog društva, u dva dana, raznih skupova. Nešto slično je u Hrvatskoj, recimo, imao ured za udruge, to su dani udruge ili dani udruženja. Da. Mi imamo, pored tih tema, mi imamo i ovu sajamsku manifestaciju. Sad je to zavisno od toga koliko je interesantno na kom štandu, od toga kako se organizacija. Vaš štand, konkretno Belog štapa, je bio jako interesantan. Vi ste imali tu baš komunikaciju s građanima. O tome je red da i vi više kažete nego mi. Nama je to zanimljivo. Dođu na taj sajam, nisu prisutni samo građani ili predstavnici udruženja ili civilnog sektora. Tu su predstavnici i donatora i javnog sektora, korporacije. Tako da mislimo da, pošto smo sad već imamo više iskustva i mislimo da će da taj sajam doprinosi našoj razmjeni ideja. Na tom sajmu mi predstavimo i ove programe i projekte koji su finansirani od strane grada Beograda. Znači, nije agencijski konkurs jedini konkurs. Postoje stručni, resorni sekretarati koji raspisuju konkurs za udruženje iz oblasti kojim se oni bave. Mi više podržavamo neke disciplinarne ideje koje se ne mogu svrstati pod tačno određen sekretarijat. Ideje koje su na putu Evropske unije, tih politika, taj doprinos za razvoj celog civilnog sektora i posebno ono što gledamo to je da malo razvijemo taj ruralni deo Beograda. Udruženje. Da podržimo i geografski malo udruženje, znači da se ne dešavaju samo projekti u centralnom gradskom jezgru, nego da malo podržimo i opštine kao što su Barajevo, Sopot, Grocka, Obrenovac, Mladenovac, Lazarevac, jeste. Da. Na tim štandovima ovaj put ćemo, pošto je sad poenta ovog sajma to partnerstvo javnog i civilnog sektora, gledat ćemo da se predstave opštine ponovo na svojim štandovima. Izvinite što vas prekidam. Tema ovog sajma je? Vidite ovako, mi stalno smo imali različite teme. Ne mislim tema, više kao logo neki, kao neka ideja vodilja, pa smo imali partnerstvom ka Evropi da apostrofiramo ulogu organizacija civilnog društva na putu evropske integracije. Imali smo umrežavanje energije, da asociramo na to da zajednički projekti su bolji. Imali smo onda s prošle godine, tako da kažemo, maksimu samoinicijativa, da ukažemo na to da organizacije, da su njihove ideje potiču od njih. Ovaj put opet idemo ka tom partnerstvu, kriza je, moramo zajedno. Ne možemo ni mi sami, ne možete ni vi sami. I onda da vidimo šta to opštine nude, imaće priliku odlično. I ovo je istovremeno prilika da pozovemo predstavnike opština koji gledaju ovu emisiju, a i poslali smo im direktne dopise
da je, pošto je sve besplatno, imaju priliku da je apostrofiraju... Hoće li biti sve zajedno na jednom štandu ili bilo bi mnogo recimo, da im damo 17 štandova? Nije to njima. Opet dajemo organizacijama civilnog društva sa te opštine. Obrenovac je već izašao sa predlogom koji će se 10 udruženja predstaviti na štandu. To nije štand opštine, to je štand udruženje partnerstva. Udruženje, šta bi se javilo da na svom štandu, zato što stalno šetaju, i ostale organizacije koje eventualno ne bi mogle da budu prihvaćene, da budu tu, pošto ponekad ljudi nisu po ceo dan. Tu se javi oko stotinjak organizacija. Mi imamo 60 štandova. Mi smo rekli 5. Na primjer. I zašto bi jedna organizacija, ako možda i nema kapaciteta da se predstavi u dva dana, možda bude nekad taj štand jedno vreme i prazan, bez ljudi. Ajda, nisu prazan. A kad opština ili neki naš sekretarijat predstavi partnerstvo sa udruženjima, tu bude po desetak udruženja, pa oni međusobno sarađuju, padne im na pamet neke zajedničke ideje, imaju mogućnosti da učestvuju u okruglim stolovima, da neko bude kod štanda, deli materijal. Mislimo da bolje se to rešava. Organizacije koje nisu bile tu, ali nisu mogli da imaju štand, ali oni su doneli materijale i pitali, pa može kod vas, izvolite, Bože, svašta. Nekako to organizujemo, da ne odbijemo nijedno. Znači, svako udruženje koje bude htjelo da predstavi svoj program, da podijeli svoj materijal i da bude aktivno, imaće priliku, sigurno će moći da se nađe štand u okviru kog će moći da se predstavi. Hoće opet biti isto da trgu Nikole Pašića? Opet Nikola Pašić, jeste, ista lokacija, već imamo i već radimo i nabavku ko će da radi štandove. Pripremamo materijale. Mislim da je velika važnost, još malo da popričam o ovome, pa bih već prešla u druge teme, što se tiče samog predstavljanja onoga kada govorimo da je tu i BINA i da prosto možete predstaviti programe. I to je jako bitno. Ja bih iskoristila ovaj moment da se zahvalim na svim organizacijama koje su prošle godine nakon sajma ušli u jedan veliki projekat koji se kasnije realizovao na Adi Cigali i zvao se Paleta različitosti, sve različite radionice od slikanja po telu, da ne nabrejam, dakle, od sportskih do kreativno-interaktivnih radionica. Svi smo se tu na sajmu dogovorili i tako nešto plasirali i na Adi Cigali. Verujem da će i ove godine tako, to je ta rezultanta. Ono što dajemo građanima kao informaciju, pitali ste mene, lično moj utisak o svemu. Ja bih stvarno da se zahvalim na načinu na koji mi možemo kao predstavnici organizacija da jednako učestvujemo i da predstavimo šta su naši programi, a ideološki ono što jeste jako bitno to je da i nađemo partnere ili da se ponudimo sa svojim programom i se vidimo možda nekoj organizaciji, jer i stvarno jedni bez drugih ne možemo. I to je nekako urodilo plodom. Ja smo zajedno prolazili različite edukacije koje organizujete. I kada smo već kod edukacija, odmah posle ove rečenice, to je bila ona prava rezultanta. Da pređemo u ovo. Kad ste već rekli edukacije. Coko, šta će se desiti? Vidim napredak. Ja vidim napredak od kad imamo to zajedničke edukacije po pitanju pisanja projekata. Bilo ovih projekata gde se konkuriše na ili ministarstvo, konkursi ministarstva ili opštine. Ali bilo organizacije iz Evropske? Jeste, imali smo i te programe za konkurse ne samo... Znači raznih međunarodnih organizacija, to su te neki počeci, da kažemo, startne neke edukacije. I tu je isto veliko interesovanje. Mi ćemo gledati da i ove godine nekako organizujemo. Prošli put, eto, faktički raspišemo javni konkurs i javi se blizu 300 organizacija koje žele da uđu u taj program edukacije. Mi mogući neki rad možemo stvariti na primjer dva modula po 25 organizacija, ali gledamo da uvek nove uključimo i vidimo jedan napredak. Zaista napredak i po vođenju knjigovodstva i po pisanju projekata, definisanja ciljne grupe, uopšte jedna sistematičniji pristup organizacije sa svojim programima. Naprimjer, ove godine smo imali, pošto i po uredbi vlade o finansiranju projekata od javnog značaja, postupamo i po zakonu udruženja, a inače smo transparentno raspisivali konkurs. Ovaj put smo imali samo jedan prigovor i to prigovor tipa organizacija tražila zašto nije prošla, nije imala neku dokumentaciju. Znači, vidimo da i organizacije sve manje greše. Sve u smislu prikupljanja dokumentacija, aktiviranja svojih resursa ali i ljudskih i ostalih. Ali to bi rekli ljudi koji su prošli edukaciju, pa i koji da nisu. Im je sada jasno šta znači rešenja, šta uverenje. Da, morala sam. To je predstavnica, znate kako,
veći broj organizacija. Jako dobre organizacije sa jako dobrim programom previde i ne dostave neki dokument koji je osnovna dokumentacija u konkursu. I u tom prvom krugu budu eliminisane. Budu, nažalost, eliminisane, ali ne možete. Da. Kako ćete, ako ste nešto stavili da je zvaničan raspis mora konkursa i dokumentacija, mora da procedura. Se poštuje. Mora se poštuje procedura, postoje komisije koje prate realizaciju projekta. Ovaj put ćemo zaista gledati da, to sam već rekao, da ovih 17 projekata naše agencije maksimalno afirmišemo, jer smo i tako i birali da bi geografski pokrio nekoliko opština, da resorno budu. Naprimjer, imamo mi sekretarijat zaštite životne sredine koji će uskoro raspisati konkurs za udruženja. Mislim, dani su u pitanju. Međutim, opet se nama javilo oko 23-4 organizacije koje se bave zaštitom životne sredine sa jako kvalitetnim programima. Pošto sam ja u komisiji sekretarijata za zaštitu životne sredine, pratio sam rad tih organizacija, baš validne su se javile, sa politikama i Evropske unije iz te oblasti kojim se one bave. I mi smo, iako postoji resorni sekretarijat, iz respekta prema uloženom trudu tih organizacija odabrali 2-3 projekta koje su i multidisciplinarne. Sad ih mučite, sad će da razmišljaju da li sam ja, da li sam ja. Uskoro, možda već danas ili najkasnije u ponedjeljak ćemo objaviti zvaničnu listu, ali smo mi već napravili komunikaciju sa tim udruženjima koje će dobiti da bi znali, znate šta, ne možemo da im odobrimo sredstva za sve projekte, ipak hoćemo da uključimo što više organizacija, pa smo im smanjili budžete, onda moramo da zovemo i da pitamo jeste vi možete da realizujete program ili da ga bar startujete ili da smanjite aktivnosti u saglasnosti s ovim finansijama. Sve su odgovorile potvrdno, znači žele partnerstvo sa agencijom prevashodno, a možda će to partnerstvo im omogućiti da se još negde izbore što za finansijska, što za neka druga, za neku drugu pomoć, ne mora biti samo finansijska. E sad ono, kada mi ovdje isto radimo najave naših emisija i sve ostalo, onda na e-mailu pozivite nas bolje studiob.rs obavezno stižu pitanja. Ovo jeste jedno pitanje, ali možda više i predlog. Dakle, par organizacija, a ja ću to da svedem. Nadam se da ćete biti zadovoljni. Ukoliko ne, opet pišite, predlažite koga ćete od gostiju, koje teme, jer vi ste upravo, kao što govorimo, evo već petu sezonu, kreatori ove emisije zajedno sa mnom. Ja sam samo voditelj, doduše i autor, sa cijelim ovim timom, ali uvek odgovaramo na pitanja. Studio B je tu zbog vas da se upoznate bolje sa svim temama. Pitali su suženo, znači malo prerađeno, da li možda postoji mogućnost da kada se radi i kada se tiče agencije, se taj konkurs, recimo u sljedećoj godini, ovaj o kome sada govorimo, pomeri za mjesec dana, jer bi onda mogli, ukoliko znaju organizacije da su već tu i da su dobile sredstva da apliciraju, jer negdje do aprila mjeseca se otvaraju fondovi kod, bojim se da ću da preskočim neku od ambasada, ali recimo Norveška ambasada, Finska ambasada i onda ako oni već znaju ranije da mogu, onda mogu aplicirati sa tim ulaskom, jer to je ta subvencija koju traže dalje. Eto, to je bilo pitanje. Da li možda postoji mogućnost da se u narednoj godini samo za recimo 30 dana to pomeri ranije? Mi smo sad ili uzeti u razmatranje. Znate kako, kod njih ne ide to tako brzo. Da. Znači, sredstva koje sad krenete sa programom možda vam se plate tek kroz 2 godine. Znači, ima prostora, to i sad uradimo. 2 ili 3 čak projekta ćemo imati to kao deo inicijalnih sredstava, kao deo nekih aktivnosti, da će to njima biti taj neki ulog da bi mogli da dobiju sredstva evropskih fondova. Mislim da su to najkorisnije uložena sredstva i ja se nadam da ćemo naći neke moduse da to uradimo i da podržimo. Šta je problem pomeranja konkursa? Mi smo, logično je da naš konkurs ide na kraju, da bude pred kraj. Zašto? Da bi vidjeli prvo organizacije konkurišu kod svojih resornih sekretarijata, pa u ministarstvima. I onda na kraju tek da vide šta je to od tih multidisciplinarnih ideja koje bi mogle da podrži naša agencija. Međutim, prošle godine smo tako uradili i na kraju rebalansom budžeta naš konkurs je ukinut. Zato što, ajde, nije nam ni žao u smislu, ispoštovali smo organizacije, mi smo prisutni u drugim komisijama, nije to da sad imamo naš konkurs, da, ako nema tu. Baš dobro, jako dobro sarađujemo sa sekretarijatima na nivou grada. Podršku, razmjenu ideja, baš dugo radimo i sa tim komisijama imamo odličnu saradnju. Jer je logično da mi pratimo rad i da aktivno učestvujemo da bi pratili jednostavno potencijal udruženja. Ja sam se složila sa tim i negdje kada smo razgovarali,
na tu temu, mislim da je jako bitno da se tako sarađuje. Iz kog razloga? Iz razloga, pošto vrlo dobro znamo da određeni broj organizacija ponekada sa istim projektom aplicira na više strana, normalno, ali na svu sreću bilo bi mnogo bolje da se sredstva za jednu stvar, ukoliko su dobijena, već ne traže na drugom mestu, nego za one aktivnosti koje se nisu dobile u tom projektu. To je ono što se podržava i što jeste subvencija. Gorane, mnogo je brzo prošlo ovih 30 minuta. Da li vi imate za kraj možda nešto što ja nisam pitala da biste podelili sa našim gledaocima i slušalcima televizije Studio B? Pa ne, eto, hteo sam da pozovem organizacija da se jave, agencija ako već nisu uspostavili saradnju, da malo razvijemo sektor, rekao sam, ovih rubnih područja grada Beograda. Tu ima mnogo stanovnika, Grocka blizu 100.000, Obrenovac 80.000, Lazarevac 70.000, a vrlo malo organizacija koje su aktivne. Želimo da ih pozovemo da učestvuju faktički na konkursima i raznih drugih programa, ne samo programa. Možete samo zbog onih koji ne vide, a dole u Kajronu ima, potpisamo da kažete sajt. Imamo, znači, da posete i sajt agencije beograd.eu.gov.rs ili sajam organizacija civilnog društva i taj sajt, onda imamo i registar gde mogu udruženja da se registruju, da bi pratili njihove aktivnosti. U skladu sa ono što ste rekli, imamo li još neki program, imamo krajem godine, baš da nagradimo tu saradnju sekretarijata, imamo Zvezde Beograda. Evo, ali to je meni za kraj. Yes. Gorane, mnogo hvala što ste bili danas sa nama. Pozdravite mi ceo tim, bojim se. Ja stalno govorim, neću po imence da ne bismo nekog preskočili, ali počeš od onih divnih dama i vaših kolega koji su uvek spremni da sa nama stvarno onako podele kako sreću i radost zbog mnogih lepih vesti, tako i da nam pomognu kada... Ponekad ste baš kao javni servis. Morate sve da nam date. Hvala vam puno, pozdravite ih. A šta vama reći za kraj? Vrlo dobro smo se upoznali sa našim grbom. Ove zvezdice imaju neki mnogo lep sjaj i mnogo drugačije sijaju. Svaki krak od ovih jeste ona ruka koja pruža prijateljstvo. I morate samo jednu stvar da uključite u ono što jeste. Ne samo želja i vaša zamisao, to treba tako da bude i da će to neko drugi da uradi. Napravite prvi korak. Krenite, mi smo ovdje da vas upoznamo sa programima i dođite upravo na sajam nevladinih organizacija. Verujte mi da je to prilika ne samo da vidite i uzmete naše materijale, da se pohvalite nekim pamfletom, olovkom ili majicom, već da vidite način na koji se građanska priča prevedena kroz programe može na jedan lep način realizovati kroz aktivnosti i doneti sreću i osmeh na vaša lica. Zapamtite ove zvezdice.